čekaj, ba im posmir tenzije, polako, smireno, opušteno, oslobođeno. Jeste li spremni, ljudi? Ajmo, rare! Ovaj legendary! Legend, tu rare! Pa šta sam ti rekao? Šta si meni rekao? Pa ljudi, lajkovali video, zasreću ovo je zbog vas, braćo moja, pa sad ako ne bude nešto. Jeste, braćo moja, kako je što ima, dobrodošli svi u novo video zapisalo, otkud mi odmah u partiji, e pa danas, Impe i ja, kad god izgubimo, moramo da otvorimo Megapi. Tako je, dobro ste nas čuli, mislim, dobro ste me čuli, lajkujte ovaj video, ajde reci, pitaj, nadam se da je nešto pametno. Znači, pišite, braćo moja, u komentar, šta mislite, kak se ovo zove? Eto. Ko je ovo, ovo što je sad ponovo? A, ljudi, jel znate, ako znate, napišite i dobijate srce na komentar. Im padne, pazi, pazi, buraz, pazi, nemoj odmah da za... Ali čekaj, što mi jednostavno ovamo ne uđemo u zonu i to je to. Vidi, Impe, halo, hoćemo ući u zonu, val. Pa da izgubimo. Aj ući, aj. Evo ja ušao, evo. Evo ušao, Impe. Šta je? Pa ajde uđi i ti, majmune, neću samo ja. Neću ja. Eto ja sam zaginuo, sad ćeš i ti, sad ćeš se ti smijat. Sad ćeš se ti smijat, preživi. Vidi, vidi, pa Impe, majmune, jedan. Pa idi zagini, uđi u zonu, moram otvorit Megapik. O, majmune, jedan majmunski. Ljudi, hvala, pa idemo. Što sam ja kriv? Što sam ja kriv? Pa što smo izgubili? Pa majmune, moram otvorit Megapik. Esi trofej, zbog tebe boli mene, briga za tvoj Megapik. Pa i, vidi meće da ja marš konju jedan. Pošto smo izgubili, sad je vrijeme da se otvari ova dva Megapiga, jel ti ga u prevodu 40 star dropova. Prvi dio sam vam skipovu, znači Megapiga, ono kad dobijam blingove i kojim se, to je dosadno. Logično, vi lajkujte ovaj klip, znači koliko, ma dobro, rekao sam vam već koliko lajkova, nego lupte subscribe da i to ponovim. Znači, logično, ajmo da vidimo im per rare. Ajmo možda da ćeš danas dobiti. Dva legendari star drop. Šta ba dva? Ma nemam, ja nemam nikakav osjećaj, samo da ti kažem. Ma vidjet ćeš, ajmo to. Rare, dobro, sve je rare. Nemojte me vrijeći. E, ali iz nekog razloga, buraz, ne vidim koliko mi je star dropova ostalo, ali ne, vezi. Impe Mitik! I brawler, ne, skin za brawlera, okej. Nemoj brawler, znači mi kaži brawler, znači zaznajte. Pa dobro, ja, znači dobio sam Colta, okej, nije loše, ajmo dalje, oho. Super rare. Bravo, bravo. Dobro, znači ljudi, ajmo dalje. Op, opet super rare. Joj, budu li sve super rareovi, znači tačno ću se razočarati. Dobro je to, bitno. Buraz, slušaj, očekujem, ja barem očekujem jedan legendary star drop. E sad, šta će biti? Minimalno dva. Minimalno dva, što? To po me mega pigu jedan, jel? Ma ja, ajde. Ok, ovdje sam dobio one plavi kredite za Dynamike-a, pošto mi je ljudi moj ovaj drugi akaunt. Ok, evo ga ovdje, Epic. Pišite ljudi, jeste vi što dobro? Znači, Epic Impe na kraju. Pišite, braćo, pišite, jeste li dobili brawlera ikad, jer ja nisam, znači ja nisam dobio brawlera. Nema da lažiš, dobio si brawlera, nemoj lagati. Dobro, majmune, mislim, razumiješ, iz Legendary Star Dropa nisam nikad dobio. Jesam šta stago nisam. Stani Impe, da ja tebe pitam, ma otvaram ja sve vrijeme. Nego da te ja pitam, jesi ti ikad dobio iz Legendary Star Dropa ovo čudo? Jesam. Jesi jel? Dobio sam dva brawlera iz dva Legendary Star Dropa. O buraz, ti imaš sreće više nego pamet. Dobro, barem to nije teško, ali okej. Malo vrijeđa. Oho, Impe, halo! Slušaj, gdje si ti napisao? Znači, sa rare-a na Epic odmah, Impe. E, to bi će ostati na Epic, 100%, ajde. Što bolan će ostati, daj barem meti, vidi Epic ostati, joj. Fino meni ljudi napisali u jednom od prošlih videa, Sonadine, ne otvaraj se Impetom Baksuzom i to znaš u kojem videu, tačno se sjećam tog komentara. Impe, onaj video kad si mi rekao da ću iz Legendary Star Dropa dom 1000 coinsa, tad je to bilo. Pa, vidi ovako. Pa meni bolje da tebi ništa ne govori. Ti ne bi dobio ni Legendary Star Drop, ajde otvaraj. Impe, ma evo otvaram bura sve vrijeme, evo ga Epic. Ja ljudi moji, evo ga opet Epic. Dobro. Ja majko moja mila, kakve ja gluposti dobijam, ovo nije moguće. Epic, opet Epic. Šta je ovo? Skin. Ja majko moja mila, ja šta, za Penny. I to je to, im padne. Halo. Dobro je, čud, dobro je, za prvi je dobro. Šta je bilo dobro, šta je bilo dobro, čekaj. Idemo, znaš da izgubimo na sljedeću. Ma ja, dobro, znači ljudi, to je to. Pa Impe, šta je ovo čovječe, halo? Pa basket, čove, košarka. Kakav basket, majmune, jedan, kako se ovo igra, bol? Tako što baciš loptu u koš, to je to jednostavno. Tako što bacim loptu u koš, evo čuvam te, buraz. Opa, Impe, ja jesti smotan, pa džaba što je koš prazan. Ja, Impe, slušaj, ne vezi, buraz, iskreno, možda je bolji i da pobijedimo sad.
Jer ja kako sam, kad sam vidio ovaj prvi megapig na šta je završio, razumiješ, meni se drugi ne otvara, najiskrenije. Pa dobro, to jest. E, jedino, op. Op, bo bravo, bravo Roki. I ja mogu ti reći da, da mi je ovaj dosta zanimljivije nego fudbal, bro. Prvo zanimljivo mogu ja. A stani, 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 šta je ovo, bajim? Vidi ovog majmuna. Čekaj, do koliko se ovdje basket igra? Igra se do 6 poena. Do 6 poena, a, znači ovdje je malo drugačije, dobro, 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 oho. Nećeš ga moći tako, druže moj. Pas, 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 a jel ima trojka i to da se može? Ima, ima trojka. Ima trojka, evo čuvam te, bro. Evo, bolan, ajde, i daj koš tamo. Ne mogu odobiti. Ovo im pjubiševi brašno u nama. Ajde. Ovo je stovaj brž, što je ovo? Ništa, ba ima hypercharge, to je to, eto bio sam ga, ti je šta. Možete i dat koš. Ne, mate mi od tvog koša, ništa. Hop, ništa, ništa, ne skiraj se. Sve u redu, op, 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 to je to. Ajde Impe, možeš ti to. A kako? Oh, ne možeš ti tu ništa. Šta vidi, ne, vidi ovo moje čudo što puca. Šta ne, oživ, ubij ga, to, jao. Eto ga, kors, dobro. Jao. Dobro, Impe, još dva poena da dobijemo i gotovo je. Ma šta ne, izgubit ćemo. Pa šta ima vezi, Boras? Pa nemoj da gubimo. Pa evo ja se potrudit, ajde, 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 daj koš gore. Ajde, ajde. Moraš ubiti. Ajde ti, bolan Impe, evo ubio ih, o, sve sam ih ubio. Sam si Impe. Ajmo, trojka. Pa ti smota, ja smotani. Ma ja smotani. Ne, nisam vidio nikad nikog smotani. Evo trojka, trojka. Ajde. Bravo, trojka, bravo Roki. Kakav preokret. A, u... pa, pobjeda šodne. Pa ti kažeš do 6 se igra. Pa kad baciš trojku do 5. Aha, dobro. Ljudi, do koliko se igra u basketu, dem recite. E, ovdje gubimo definitivno, definitivno, vraćo, šta no, slušaj, ha? Ovaj, meni je bitno da ja ne izgubim trofeje, razumiješ? E, šta je te bitno? Je... Pa to je najbitnije, da ne izgubim trofeje. Impe, bo mene ništa ne interesuje. Boli, mene je briga za tvoj megapik, čovječe. Šta tebe boli briga za moj megapik? Pa ja se trudim, ja ne izgubim. Pa ti se trudi, ja se trudim da ne izgubimo isto, ja. Molim, dobro, misli ja se trudim da izgubimo. Oho, to. Ajde ovog, ajde ovog. Vidi, opa, ukrade, pobjede. Vidi, ukrade, majmun. Vidi, jedan, ja, joj, majmuna, majmun, isti, gori je nek ti, eto. Gori je, ne znam s koji je veći majmun, ti ili on. Ajde ubi ovi. Ubi ovi. Pa ne mogu ja sve sam, Buraz, ajde help sam, ajmo. Ću, sam, šta ćeš ti sam u Chrome kill? Ajde ovog, drži ovog tu. Pa kako, bol... Ja šta je, bravo, dobro je. Moje ubi, moje ubi ovaj to. Čekaj, ako budemo drugi, jel se važi? Šta bi s tog? Važi se, ako budemo drugi, znači važi se. E, a i mi smo važi. Malo papci, da ti budem ja iskren, Boras. Pa, što fino, kad treba ovako otvarat, onda se važi, a kad ne treba, onda se ne važi. Znači... Nema veze. Razumijem, ali nema veze. A gdje su ovi? Pa evo ih, trči, bježi, brać. Znači, svi bježi od nas. Što bježi ljudi od nas? Evo ga, ovi se gore, vidi neće da svajte pa. A jesu ljudi glupi, što bježi? Vidi ovo majkit, kad ja njih moram ganjati, vidi ovo životat. Ajde drži ovi ovdje. Ne znam, ja sam upito tamo. Da vidimo, op. Oj, preživše ljudi. Oj, brate. Vidi dalje nas ima puno. Ma ima nas puno, znači malo je reći. Ali ne znam što radi ljudi, vidi ovo. Upomoć, ma ništa ba im. Šone, help. Nema vezi, ništa se skira, evi ja sam poginu. Uponjeno jedna, pa ovo nema smisla. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ubij ga. Ma kako da ga ubijem? Ne, vezi. Ja igram. Šta hoćeš konju jedan? Pa ne mogu ništa ja ovdje da promijenim. Ne, slušajte ljudi. Slušajte. Ne da sam s tobom raspravljati konju na jedna. Ajmo mi na... Pa je to i hoću da kažem. Evo, čisto da ne bude i da vam nisam snimio, razumiješ taj mega pik, da ne mislite da otvaram šta drugo, mada realno nije moguće da otvaram ništa drugo, ali okej, znači tu je smješno mega pik. Im padne, sad sam na glavnom akauntu, Buraz. Znači, evo opet dobijamo i blingove, dobijam coinse, dobijam power poene, e sad idemo Impe, ajde polako. Ajde, idemo, gdje ćemo? Idemo, ma ne idemo nigdje, znači odmah otvaraj, to je to, ajmo dalje, iz prvog ništa, iz drugog ništa. Ajde, šta da vidim? Sedmi će ti doći 100% legendarni. Znači, za, čekaj, kako si, aha, sedmi, znači za 10, okej, pa 17 je epic. Nije za 10. Pa stani... Sad sedmi, sad si drugi otvorio, treći. Aha, sedmi po redu. Aaa, jasno, jasno, dobro. Iz epika ništa, ovo je super rare. Znači, na 13 bi mi trebalo legendary, jel? Tako, otprilike. Ajde da vidimo, da li ćeš ti to da pogodiš. Ljudi, ja mislim da stvarno niko nikad brže nije otvarao ovi star dropove od mene. Ajde, sad ćemo malo da usporimo. To što si rekao sedmi, znači zaboravi. Čuj, već si prošao sedmi. Pa prošao, Buraz, evo ga, na 12 mi još ostalo. Jo, brate mu. Ajde dalje. Slučaj, postanji i 10, moramo sport.
Znači, poslednji 10 mora, evo ga, sad sam na 10. Znači, ajde lagano, lagano, Roki, ljudi, lajkujte ovaj video za sreću, znači, čekaj, ba im posmir, tenzije, polako, smireno, opušteno, oslobođeno. Jeste li spremni, ljudi? Ajmo, rare, ovaj legendary, legend, tu rare. Pa šta sam ti rekao? Šta si meni rekao? Pa, pa ljudi, lajkovali video za sreću, ovo je zbog vas, braćo moja, pa sad ako ne bude nešto. Impe, halo, moje pretpostavke, ali moje pretpostavke. Hiljadu coinsa ili ajde čujem. Bolje da nego, a ne, evo moje pretpostavke. Ajde. Hypercharge neki. Ma daj bože, ja kad bi dobio impe jednog brovlera to bilo bomba. Ljudi, ajmo na 3-4 sad. Molim te nešto dobro. Što je ovo? Što je ovo, braćo? Tu pa ovo je bomba impe. Mislim bomba, Hank, novi brovler je. Pa, šta hoćeš? Šta hoćeš? Pa je novi brovler. Pa šta sam ti ja malo prije upravo rekao? Pa ti si rekao mitik brovera da će pa dobiti. Nema veze, nije bitno, razumiješ, brovler. Kako nije bitno? Ja ljoj, on je, čuj, nije, dobro, ajde brovleri, brovleri, dobro, mećete ja, jedan. Je, ej, ja sam ti rekao, zna, imao sam osjećaj, ljudi, imao sam ja, taj pa feeling. Ja sam imao osjećaj, šta si imao feeling, šta si imao osjećaj, šuti, ovo je propao sad posle ovog. Ovo više ništa ne očekuje od ovog. Nema veze, ne znači. Impe, mitik, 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 šta mi ne treba, majmo ne jedan, nemoj mi, halo, nemoj mi impe ti prič, ajde molim. Šta je ovo, šta je ovo? Roller, mitik roller. Dobro je skin. Ej. Čuj, dobro je skin. Djebolan, dobro, kod mene sve dobro je. Ljudi, nije ništa koji dobro. Ma 8 bit, neki klasik, nešto. Aha, sam dobio, ne znam. Ja. Hajde, koliko ti ostalo još? 6, 5. Postalo ti još po fino. Mora biti kao šut... legendary, hajde. Ajde. U, mitik impe. Ćao. Šut. Jao, buraz. E, na kraju ispade ovo bolje što sam prvo otvorio proba, na onom druže, drugom account, pa ovdje. Ajde da vidimo. Molim te, molim te. I šta je ovo, šta je ovo? Ljudi! Impe, novi brovler pola. Pa meni treba godina da ja skontam u glavi, zvinte ljudi. Nani impe, nani. Nani, ajoj druže. Vid Nikoli, brate, nemoj me sad zvat legendo. Jo ljudi, moji dva brovlera. Ajmo dalje, ajmo dalje. Nije kraj, nije kraj. Znači imam još dva star dropa. Op, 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 epic. Epic, dobro, da vidimo šta će tu da bude. Šta je ovo, šta je ovo, ljudi. Impe, skin za beu. Šta je ovo, buraz? Šta je ovo, Roki, bolam, šta je, ljudi? E, a meni, slušaj, meni je taman, znači, žao, bukvalno, što, mislim, bilo mi je drago što se završili mega pigovi, a sad volio da se nastavi. Poslednji, poslednji star drop, ajmo. Ništa, ajmo da vidimo. Ništa ovdje, rare, buraz, ništa ovdje, rare, power pointe sam dobio. Znači, na kraju krajeva, što je, dobro je što smo mi gubili, ja? Ma šta, dobro je, odlično, međe, da jedan, idemo, znači, idemo, ne idemo nigdje, ljudi, nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!